gosti jutarnjeg programa su i članovi ski kluba Besna Kobila. Sa nama su i sportske nade ovog kluba. Ja ću vam predstaviti Lenku Stanković i Dušana Trajkovića. Dobar dan. Dobar dan. Došli. Sve čestitke. Hvala. I naravno sa vama je i Đorđe Dedinac, direktor i trener ski kluba Besna Kobila. Dobar dan i vama. Dobar dan. Došli. Bolje vas našli. Sve čestitke za sportske nade vašeg kluba. Ovo je priznanje i za njih, ali i za vas. Hvala. Da pričamo prvo o toj nagradi. Može? Može. Jeste očekivali da ćete biti proglašeni za sportske nade? Ne. Ne. I kako je to izgledalo kad ste dobili ovu nagradu? Pa super. Jesu bili leptirići malo u stomaku? Ne. Da. Ne, da. Da. Kako vam izgledala svečanost? Bilo lepo? Da, samo što se mnogo čekalo. No pa ima mnogo sportista zbog toga. Bila je puna sala, je li tako? Da. I da čujem tebe, kaži nešto. Pa, bilo dobro. Bilo je dobro, ali trebalo je isto mnogo da se čeka. Dobro, jeste pili neke sukiće? Da. Dobro. Dakle, dve sportske nade, to je, koliko imate godina? Ja 7. I ja. Dobro, šta možemo da očekujemo od njih? Pa, sad ovako kako stvari stoje, to su nam dvoje najtalentovanije dece koje smo od osnivanja kluba imali u klubu. Ukoliko budemo prvo treneri stručno radili sa njima, iskreno se nadam da imamo toliko znanja, onda što se tiče financija, ako roditelji budu isfinansirali i deo kluba ko bude, i klub bude ulagao u njih, mislim da su na dobrom putu da budu možda i najuspešniji skijaši koje smo imali u Vranju uopšte. Radimo dobro, kvalitetno, sad za sad rezultati stižu, kreću trke na snegu, ajde rolere dostavimo za proleće, pričamo samo o skijanju. Tako da se iskreno nadam da će njih dvoje da opravdaju ova priznanja koje su dobili i onaj talenat koji imaju. Dobro, vi ste proteklog vikenda bili? Proteklog vikenda smo bili na Mokroj Gori, to je bila trka za malo stariju decu, ne za njih. Bila je međunarodna trka uz učešće 15 klubova iz Srbije, 2 iz Bosne i Hercegovine, 1 iz Crne Gore, 1 iz Makedonije. Ukupno 120 dece je vozilo trku. Jako ozbiljna trka, jako ozbiljan teren, jako ozbiljna postavka staze. Osvojili smo, Mila Stošić je u svojoj kategoriji dece 1, to su deca rođene 2002. godine, osvojila 12. mesto, a u alpskoj trci, znači u trci koja se boduje za državno prvenstvo, bila je 8. Andrej Đorđević, dečak rođen 2005. godine, je bio u svojoj kategoriji među svom tom decom 10. a u trci za alpski kup, znači trka koja se boduje za državno prvenstvo, je takođe bio 8. Iskreno, jako, jako zadovoljan i kao trener jako, jako sam zadovoljan i mislim da tu ima još potencijala za dalje napredovanje njih dvoje, ne samo njih dvoje, nego sve ostale decu klubu. Već ovog vikenda putujete gde? Da idemo. Gde idete? Nemam pojem. Idemo na Borsko jezero, odnosno na Crni vrh, dve trke iz kalendara Skijaškog saveza Jugoistočne Srbije. Vozimo subotu i nedelju, idemo i vodimo i ove najmlađe takozvane pahuljice. To nam je trka Vele slaloma i posle toga 22. na Besno Kobili, zvanično da najavimo trku na Besno Kobili iz kalendara Skijaškog saveza Jugoistočne Srbije. Dolazi nam drugari iz Makedonije, dolaze nam pola Srbije na trku, Lenka i Dule jedva čekaju, je to njihova staza, tako da sve nade i sve oči su uprte u njih. Evo, da smo mi dobro radili, zimusi ili nismo. Dobro, u čemu lepote Besne Kobile? Ajde da vas čujem. Zašto volite toliko Besnu Kobilu? Pa... A zašto je lepa, kažem? Zašto se šta ima tamo? Ne znam da objasnim. Kako ne znaš? Dobro, ali ima puno snega? Da. Jel vi volite sneg? Da. Da. Eto, to je možda jedan od razloga. Istrma je staza. Istrma je staza? Nije mnogo strma. Ja volim zato što je strma staza. A ti voliš strme staze? Koliko dugo skijate?
Ja od prošle godine. A ti? Ja ne znam. Kako ne? Prošle godine isto. Isto prošle godine. I već, znači počeli ste prošle godine, odnosno sada već preprošle, i već sportske nade, toliki uspesi, takmičenja, putujete. Kako je to moguće? Ne znam. Talentovana deca. Ne znam. Dobro, onda ima neka četvorka u školi, sigurno. Ne. Nema ni toga? Ne. Ima. Kako gde, kako gde? Svaka ocena iza đaka. Nema. Kod tebe nema. Iz matematike. Što matematika? To je nekako računjenje, brojanje. Čemu je problem? Ne znam. Dobro, to ćeš ti da rešiš. Tako? Možda je da učiteljice, možda nije. Dobro, se spremate onako psihički, fizički sad da. Ovaj vikend? Sad smo radili petu subotu nedelju na Besne Kobili, trenirali vredno, pa pravimo sad pauzu tamo do petka, pa opet petak, subota, nedelja trka, pa pošto ne idemo u školu ponedeljak, utorak, opet idemo na Besnu Kobilu. A šta ima ono če, kad završimo trening, pa šta radimo? Ima nešto interesantno. Što ne radimo na drugim plinama? A, nešto vozimo? Šta? Motorne sanje. Da. Baš lepo. Ko vozi? Dušan vozi, verovatno. Ne, moj brat. A, tvoj brat. Od tetke. Od tetke. Dobro, znači... Ima tamo vikendicu. I onda na samom posle trenera, kad smo dobri, da. Vozimo. To. Da. Sad to je lepa besoga. Pa šta ima još? Ima negde, skačemo nešto. Šta ne ima? Idemo na skakonicu. I skačemo sa motorne sanke. Ne, dobro, to ne priči. Pa neće ne priči. Ne sve, nisam rekao sve da priči. Ima tamo vukova? Ne. Ne. A medveda? Ne. Pa mora da ima neka životinja. Nema. Kako nema? Svi beže od nas, ja? Dobro, ako vidite nekog vuka ili medveda, vi javite. Sada je bila hajka na vukove tokom ovog vikenda, ali na Goču. Jeste čuli to? To je daleko od nas. Ne. Niste čuli? Ne. E, kako? Mi ne gledamo vesti. Gledate vesti? Ne. A jutarnji program je gledate? Ne. Ni to? Kako ne? Naravno da gledamo jer gostujemo tu. Sve što mi gledamo. Ja, ništa, ništa se sam naučio. Nemaju vremena. Umesto toga gledamo crtani. Da. Ne, imaju deca muku, pošto uživo gostuju uvek, onda nemaju kad i nemaju gde da se gledaju. Ne mogu sebe da gledaju, da. Dobro, mi smo krenuli da sve ove naše razgovore snimamo i u tokom ove nedelje i ove razgovore će biti postavljene na sajt Televizije Vranje. Imamo Facebook stranicu, jutarnji program Radio Televizije Vranje, pa eto, moći ćete da vidite kako ste izgledali, šta ste pričali. Važi? Da. Dobro. Ali mi nemamo Facebook. Pa ima tvoj brat od tetke. Ne. Nema ni on. Ne. Kako nema? Pa treće razrede. Ali ima trener? Šta? Ali ima trener? Ne. Nema ni trener. Možda. Nema ni trener. Dobro, znači ćemo se mi već nekako. Ali mi samo crtani. Samo crtani. Evo, sad ćemo da pustimo dečiji program. Pa možete da gledate i crtani film. Može? Može. Može. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju, želim puno uspeha tokom ovih predstojićih vikenda i nadam se da ćete nam opet doći. Naravno, i to se nadam sa još većim i sa još boljim rezultatima, tako? Da. Dobro, a ovo ostavljate nama. Ne. Pa izad, imam i ja neki pehar, nemam ni jedan, ovo bi mi baš dobro došlo. Može? Dobro, dogovorit ćemo se. Nisam baš sigurna, da. Da. Hvala puno još jednom. Hvala i vama.